Za samo godinu dana rada uspeli smo zaista da napravimo, ja mislim, jedne potpuno nove korake na polju humanitarnog rada u Srbiji. Način i platforma po kojoj mi funkcionišemo zaista u ovoj zemlji ne postoji. Puno smo potrošili truda, energije da se za to izborimo. Još jednom želim da se zahvalim svim ovim ljudima iza mene, ambasadorima naše fondacije i svim onima koji su zajedno sa mnom i sa nekim timom koji je tu bio okupljen, verovali u ovu priču i verovali da možemo da dođemo do ovoga gde smo danas, a siguran sam da je ovo ništa u ono u odnosu na stvari koje nas u budućnosti očekuju i rezultate koje ćemo postići. Za 365 dana rada uspeli smo skupimo preko 80 miliona dinara. 71 korisnik danas je deo naše fondacije, 41 dete, 6 ustanova, 6 udruženja i 18 odraslih. 457.000 SMS poruka je stiglo kroz našu fondaciju do današnjeg dana. Mislim da su to zaista ozbiljne brojke kada se radi o ljudskim životima. 30 dece do današnjeg dana mi smo uspeli na raznorazne načine pomognemo. Da li da pošaljemo na lečenje, da li da obezbedimo lekove, da li da im pružimo neophodnu uslugu za rehabilitaciju. Jedan deo njih je ovde s nama, neki, ma još uvek skupljamo novac, petoro njih je upravo u bolnicama na operacijama za koga smo uspeli da skupimo sredstva. Mi ćemo pokušati, koliko su naše mogućnosti, da ovo podignemo na jedan nivo bukvalno nacionalni. Opština Novi Beograd stoji iza ovoga kao institucija, kao gradska opština, ali mi pomažemo bolestima širom Srbije. Uspeli smo da dobijete, čuli ste u ovom prilogu, SMS broj švajcarski. Pa kada su nas Švajcarci isproveravali, oni nam dali SMS broj sa sva tri operatera, onda zaista verujem da ne postoji ni jedan drugi razlog da nam ne izađu susredi druge države, naročito za naše ljude u dijaspori. Gospodin Aleksandar Šapić, dobro dan, dobrodošao. Hvala, budite naš. Pa, hvala Bogu, ja se zahvaljujem, jer ovo zaista je vreme vrlo napeto u tom smislu obaveze i odgovornosti. Dobro, svi su pred novu godinu uvek u nekoj živu. Ali ovo je napravljeno kada? Pre godinu? Ovo je napravljeno godinu dana rada fondacije, znači sad smo na 2,5, pre godinu i po dana prilike. I sada smo nas dvojica tu komentarisali, odnosno... Sad je sve, znači evo slušamo ove cifre, sad je sve puta 4. Sad smo na... Tada smo skupili do tog momenta 80 miliona dinara, sada smo na 280 miliona dinara. Znači, tad je bilo 400.000 SMS poruka, sad smo na 1.600.000. U ovom momentu imamo 87 dece koje lečimo, 43 odraslih, 6 ustanova, 8 udruženja. Mislim, upravo to zanimljivo i meni, evo sad ovo kad sam gledao, da u tom momentu sam rekao da je ovo tek početak u odnosu na ono što očekujemo, da ćemo izrasti daleko više od Beograda, Novog Beograda ćemo izaći nacijom. Mi smo u ovom momentu sigurno najveća organizacija ove vrste u Evropi. I broj dece, broj korisnika koji se svakog dana poveća, mislim, ja bih najviše volio da se ugasi. Pa ne da se smanjuje, nego da nema potreba postojimo, ali nažalost toga neće biti. Ali opet sa druge strane, činjenica da smo velikom broju njih uspeli da pomognemo, činjenica da veliki broj njih nam prilazi i kompanija i pojedinaca, pokazuje da smo napravili jednu pravu stvar, unapređujemo stalno naš rad, pokušamo da od fondacije napravimo nešto što će praktično da bude, da ljudski faktor apsolutno ne utiče ni na šta što se tamo dešava i evo sad još upravo razgovaramo i sa bankom da još neke stvari tehnički unapredimo. I ja sam, kažem, nekoliko puta sam to ponovio, reći o to i ovde kod tebe u emisiji, da bez obzira na moju sportsku karijeru i ovo što danas radim, apsolutno, bez ikakve konkurencije, mislim da je ovo najvažnija i najbitnija stvar koju sam uradio u životu. To je osnivanje Humanitarne fondacije Budi Human. Hvala puno u ime svih onih koji će imati priliku i koji su imali prilike da osete sve benefiti od te organizacije. Neko se javlja, Aco, da čujemo ko. Halo, izvolite. Dobar dan, poštovanje. Ovde sam stanovnik opštine Novi Beograd, ili ti već dugoročni stanovnik Novog Beograda. I komšija Šapića, ako se ne varam. Tako? Dobar dan. Imam dva pitanja za gospodina Šapića. Ako nije tajna, ja nisam protiv ovih, mislim, možda jesmi i nisam, protiv dočeka tih novih godina što se u poslije vreme proteglo,
Ali ako nije tajna, Šapiću, koliko ispita Blaža i Georgije dobiju kao honorar, pod jedan, pitanje, a pod dva, može jedan predlog za novu godinu? Naravno, slušaj. Elem, osim dočeka za nogom, pošto će biti mraz ili kako će biti malo hladno ispred Merkatora i to novog, da ne može malo da se organizuje od tih sponzora, da se nagomilu tih sponzora, pa da se deli neki besplatni čajevi za ugrejavanje ili neka, kažemo, rakica da se ugreju ili toplo vino da se ugreju ljudi kad bude tamo na doček ispred platoa. Čajevi za ugrejavanje, bit će ovaj vina, tako da bit će čajeva, ne brinu. Čaje, pa nešto za ugrejavanje, pa će biti hladno. Obucite se dobro. Obucite se za ugrejavanje dobro. To je najbolji način da se ugrejete. A što se tiče honorara, 5 miliona dinara su svih 8 izvođača. 4 miliona i 900 nešto hiljada agencija je dobila i onda ona njih isplaćuje. Mi ne znamo koliko su oni pojedinačno, jer mi nismo pregovarali sa izvođačima pojedinačno, nego agencija koja je mogla da obezbedi 8 izvođača i cena 8 izvođača za dve večeri je nešto ispod 5 miliona dinara. Pa dobro, sjajno. Onda se vidimo na dočeku. Vidimo se, sve najbolje. Da, tu je bila neka polemika, ja sam se složio sa, i čak sam retvitao tvoj tweet, tvoju opasku povodom toga. I ovde smo pričali o ovoj emisiji, naravno da to poslužilo kao šlagovor za tu polemiku, pa možda ajde da zauvek rešimo. Pa ko to ima pravo, ja se isto nadovezujem na tu priču, da ljudima kojima jeste potrebna pomoć, ali svih 365 dana, ne samo povodom jednog slučaja, pa onda kažemo, ajde, sad ćemo da dignemo buku zarad mojih nekih interesa ili tek da bih rušio nekome neku takvu priču. Ali ko ima pravo da kazni sve one silne desetine ili stotine hiljada ljudi koji će naći sigurno svoje mesto na tim dočecima? Ne samo to, vidite, to je jedna toliko demagoška i toliko priča koja pada posle 5 sekundi i bilo kog argumenta da je meni zaista bilo čak i smešno komentarišno. Prva stvar, ako ćemo da govorimo o bolesnoj deci ili bolesnim ljudima, onda ne postoji ne doček, nego ni jedna stvar na svetu koja je važnija od nečeg života. U tom slučaju, a što bi uplaćivali pare od dočeka? Daj ceo budžet uplatim. Pa jedna klupa ili rupa na asfaltu, a šta je to u odnosu na nečiji život? Ajmo onda ceo budžet države Srbije da uplatimo za to. Nemojmo ništa da radimo. Znači, to je takva demagoška priča kakva ne postoji. Drugo, onaj ko želi da se bavi humanitarnim radom i da pomaže, te mora raditi to svaki dan. Svaki dan, zato što ti ljudi, nemojmo da se setimo njih za Novu godinu kad to dobro zvuči ili kad to treba da se plasira kroz medije, da se piše neka peticija i tako dalje. Pa ja sam gledao te ljude baš po tim društvenim mrežama koji najviše kao nemojmo da slavimo, nemojmo. Pa će li oni da ugase svetlo, da se pokriju ćebetom preko glave za Novu godinu i da svoju trpezu odnesu u neku humanitarnu organizaciju? Pa gledam ljude koji mi sad slavimo, a pokazuju slike sledeće. Pa što si išao na more kad si toliki humanitarac? Pa što nisi te pare? To je demagogija. Znači, svaki dan trebamo da pomažemo ko koliko može. Ne možemo svi jednako da pomažemo. Neko može više, neko manje. Misliti o ljudima koji ne mogu sebi da pomognu je nešto što je naša ljudska obaveza. Čak i što se tiče ovog dočeka, mi, što opštine Novi Beograd, smo osmislili da 3 dana, praktično ulaz koji je naravno slobodan i besplatan, ali da na ulazima imamo poziv da se šalje SMS i imat ćemo jedan brojčanik koji će na velikom ekranu za 3 dana pokazivati koliko je ljudi poslalo SMS-ova koji su došli na doček. I onda ćemo reći koliko je cifra skupljena od tih ljudi koji su upravo došli tu da se provesele i koliko smo uplatili na račune bolesne djece. Ja očekujem da će cifra biti veća od ovih 5 miliona dinara koliko me gospodin pitao. Ali hoću da kažem, to je jedna demagogija, ne može život da stane. Ljudi će i dalje ići u kupovinu, slušat će muziku, ići će u pozorište, radit će, borit će se. To apsolutno nema veze sa tim da nekome pomažete, treba da pomažete i nemojmo da zloupotrebljamo ovakve stvari zarad obesmišljavanja nekih dobrih i pozitivnih stvari. Nova godina će se slaviti kao što se uvek slavila, kao što će život teći nekim svojim tokom. Ono što ja pozivam sve ljude normalno je da se potrudimo da u toku godine barem par puta pomislimo na one koji ne mogu sebi da pomognu i da shodno svojim normalnim mogućnostima nismo svi u jednakoj situaciji pomognemo koliko možemo. A ove priče o otkazima, to je jedna toliko jedna bezobzirna demagogija, nisam teo da je komentariš. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Da pozdravim gospodina Neću i našeg predsjednika opštine Novi Beograd.
E, sada me interesuje ovako, pošto ja svaki mesec redovno uplaćujem 100 dinara, znači bez obzira na novu godinu. Razumete, ja ne znam oko čega se sad digla prašina i polemika oko dočeka... A, halo? Ja, slušamo vas. Pričam, da. Oko dočeka nove godine. Halo? Slušamo vas, gospođo. E, sad vas čujem. Rekao, pozdrav, jeste me čuli oko tebe? Sve smo vas čuli. Uplaćujete redovno, svaki mesec. E, uplaćujem redovno svaki mesec i ne znam sada zašto se digla polemika oko dočeka nove godine. Da pozdravim našeg predsednika opštine Novi Beograd, koji je izuzetno dobar i pošten čovek, jer svi sa kojim sam razgovarala imaju takvo mišljenje. A šta drugi misle, pa pravo da vam kažem, i ne interesuje nas. Pa i mene interesuje šta drugi misle, ali... Jako sam se iznenadila, pošto cenim strašno gospodina Glavina, pre gospodina Glavina. Ali nemojte da čačkate telefon, stalno vi sami pravite problem. E, samo da vam kažem, on uopšte nije pomenuo doček nove godine na Novom Beogradu. Ko? Zašto? Zašto smo počeli da se delimo? Ma niko nije tačno, nemojte da pričate, pričali pa smo generalno. Pa tako je, verujte, on kod vas treći put gostuje, treći put nije pomenuo doček opštine... O, ja ću da ga izgrdim, zato da sam Novi Beograd nije pomenuo kako će biti organizovan saobraćaj, kako... Pa znate šta, pa i mi imamo dušu, i nama je lakše doći tu na doček, nego ići u centar grada. Iskreno da vam kažem, mi smo jako velika opština i ne vidim u čemu je problem. Ma kakav crni problem, pa vidite da je Aleksandar Šapić lično došao i mnogo mu hvala zbog toga što je našao. Da, prostićemo im što su nas slučajno zaboravili. Da objasni ono što je istina i što je u pravu je 100%, svi ga podržavamo i jako mi je drago što je to organizovao, što će biti taj doček i drugi dan nove godine najlepše da izađemo ujutro da prošetamo. Pa ništa lepše. Mislim, prema tome i mi imamo ulicu otvorenu. Imamo ulicu otvorenu. Ja kažem, imamo ulicu otvorenu. Jeste, i vas pozivamo iz Rakovice da dođete na Beograd. Pa ja sam tamo bio i tu sam. Prema tome... Hvala puno. Nemojte se da odrezamo. Ima dovoljno i za jednu i za drugu ulicu. Hvala puno. Ima, bit će dovoljno, što kaže, samo nek smo dobri ljudi, pošteni, da dobro, pozitivno razmišljamo i da činimo dobro drugima, svima će biti dobro. Tako je. Hvala vam što ste me saslušali. Hvala vam puno. Još jednom pozdrav i srećna vam nova godina i svi praznici. Prijetno. Hvala vama, nisam teo da vas prekidam, tako ste lepo pričali, ali nemojte da nam zamerate, promakru ponekad neke greške, ništa nije ovde zlonamerno, verujte mi na reč. A evo, gospodin Aleksandar Šapić, hvala mu još jednom što je našo vreme danas, baš kada je sve ovako u pripremama i kada je svaki sekund dragocen. Kako komentarišemo sada ovo? Evo, gospođa kaže, ja svaki mesec uplaćujem 100 dinara. Jeste, evo. Je to taj primjer? Tako je, upravo ovo. Svako koliko može, humanost je naša ljudska obaveza. Dinar, tako je, i ja pozdravljam ovu gospođu. Ne zato što je sad mene ishvalila, iako mi je normalno da pohvala prija i služi kao motiv za dalji rad, ali izuzetno pozdravljam njen stav i način na koji pomaže svaku koliko može i to su ljudi za primer, zaista. Imam ja puno ovde tema za razgovor, ali nama gledalci ne daju da mi idemo po mom šablonu, nego po njihovom, pa ćemo da čujemo sada vas, izvolite. Znate kako to ide, svako ima pravo na sopstveno mišljenje, bez neke ideje da to nekome naturamo. Svako ima pravo da misli šta god hoće, izvolite. Dobar dan, želim da pozdravim gospodina Šapića i Nešu, a lepo je što se organizuje na Novom Beogradu i sasvim je sigurno da svi Beograđani treba da uživaju u lepotama neke tog jednog praznika i to. Samo želim još da predložim svim službama socijalnog staranja cele Srbije naše da ima po selima toliko starih ljudi koji maltene gladni su, niko ih ne obilazi u nekim selima, da se nekako potrude socijalne te ustanove da ti ljudi isto osete neku dobrobit i neku lepotu življenja. Hvala vam! Puno vam hvala, dali ste mi odličan šlagvort, molim broj 10 našu režiju. Da vidite kako se to radi na Novom Beogradu. Broj 10.
Do 2012. godine opština Novi Beograd realizovala je više od 40 besplatnih programa. U tom periodu karticu kluba preuzelo je oko 35.000 stanovnika naše najmnogoljudnije opštine. Posebna pažnja posvećena je penzionerima, pa su oni i najzastupljeniji članovi. Razloga je na pretek. Od besplatnih putovanja, časova plesa, joge, engleskog jezika, popusta u brojnim radnjama, pa sve do rekreacije, drugovanja i savjetovališta. Ove godine je otvoren opštinski sportsko-edukativni centar na bazenima 11. april, gde se realizuju svi besplatni programi. Opština već raspolaže tim prostorima i uz dobru ideju trebalo je još samo dodatnog napora i organizacije, pa da se bez mnogo para napravi veliko zadovoljstvo. Koliko je interesovanje penzionera za plivanje, najbolje govori podatak da je u ovim terminima u bazenima uvek prisutno više od 500 korisnika. Više, ali mi smo predzadnji s ovim programima i plivanje i engleski jezik, ove aktivnosti, joga, putovanja po Srbiji, obilazak svih manastira po Srbiji, a ovo posebno je ovo plivanje. Prijavljivanje je u prostorijama servisnog centra opštine Novi Beograd. Za programe je veliko interesovanje, pa ukoliko trenutno nema mesta, zaposleni u servisnom centru ih stavljaju na listu čekanja i pozivaju čim se otvori nova grupa ili upražnjeno mesto. Oni su vrlo pažljivi, uporni i nadasve veoma dobri đaci. Voleli bismo da ovo bude primjer za što više opština u Srbiji. Novobeograđani su pokazali šta žele, a opština da je to moguće. Mi ne možemo da utičemo na penzije penzionera. Mi ne možemo da utičemo sa te strane na, mislim, ekonomski na taj aspekt. Ali možemo da im omogućimo druženje, možemo da im omogućimo neke besplatne preglede, predstave. Možemo da im omogućimo ono što ja mislim da je danas njihov najveći problem, a to je vreme i posvećenost njima. To je upravo bio odgovor, gospodine, tako. Kako to može, kada je opština Novi Beograd, to je bila demonstracija upravo toga? Pa dobro. A ne mogu da se reši svi problemi u Srbiji? Da, mogu da govorim onome na što ja mogu da utičem, a i tu ne možemo da utičemo, nažalost, na sve stvari, jer postoje neke ingerencije, nadležnosti, neki nivo vlasti na kojem se nalazimo. Mi smo stvarno, što se tiče i penzionera i najmlađih Novobeograđana, već 5 godina pokušavamo da svake godine napravimo uvek jedan iskorak više i to su dve kategorije koje, dok god budem bio na ovom mestu, zaista ćemo se njima baviti na jedan poseban način. Evo, postoji lepo ovde, piše. Opštinski centar za brigu o starima, deci i osobama sa invaliditetom, posebna centar okvira opštine. To smo otvorili 200 ovoga leta i to je ustanova praktičnog, tako je, koje očekujemo da, ja se nadam za mesec, dva, da ćemo dobiti 3 potpuno nova objekta sređena. Smo uspeli da izvučemo novac od američke ambasade kroz jedan konkurs, blizu 400.000 dolara, 3 naše mesne zajednice će biti sređene samo za osobe sa invaliditetom i koristit će ih deca i osobe iz čitave Srbije, ne samo s Novobeograda i Beograda, i jako sam ponosan na to udruženje i nadam se da će ono tek da postane prepoznatljivo u celoj zemlji kada budemo završili, to jest kada budemo se uselili u te naše nove prostorije. I ja se isto nadam, imamo u ovom trenutku nekoga pored telefona. Izvolite. Dobar dan. Izvolite, dobar dan. Olja je zapala. Olja, izvolite. Htjela sam samo da vas pozdravim i da čestitam Šapiću, bravo. Za njegov rad i mislim da je najveće zadovoljstvo u životu pomoći ako si u mogućnosti nekome ko je nemoćan i bolestan. To je zaista smisao života i hvala, bravo Šapiću. Sretne praznike želim vam i da provedete u zdravlju i sreći i doviđenja. Hvala također. Malo ste me zatekli ovom pričom. Hvala vam od srca. Zaista vam hvala od srca što ste prepoznali ovo. I ja moram da kažem također da sam veoma ponosan što poznajem ovdje prisutnog Acu Šapića. Sećam se i onih svih trenutaka u bazenu kada nas je dizao na noge poput mnogih naših sportskih asova, šampiona. A evo sada šampionski se, ja izvinjavam gospodine Šapiću, samo trenutak, ali se šampionski ponaša i na svom mestu predsjednika opštine Novi Beograd, koja je najveća opština, ja mislim. Da, najmnogoljudnija. Najmnogoljudnija, tako je. Možda po prostranstvu ne, ali po broju stanovnika. Ja samo zbog gospođe koja se javila spala, baš sam pre par dana sam bio u Republici Srpskoj u Banja Luci
Imao sam tu čast da budem predsjednik žirija za dodjelu nagrade sportista Republike Srpske. Bili smo tamo, bio Sale Danilović, Tomašević, Rajevac, Jovica Cvetko. I zaista je bila onako plejada asova i bila mi je čast biti eto, na čelu tog tima ljudi koji je izabrao najboljeg sportistu Republike Srpske. I stvarno mi je uvijek zadovoljstvo kad idem tamo. Čak sam jednom pre par godina, kad smo išli u Banja Luku, zaboravio pasoš i kad sam došao na granicu, pitaju me, pošto smo išli tad ispred tad kao delegacije Beograd, pa kako nisi ponovno pasoš? Pa ja kad idem u Republiku Srpsku, nemam hoće da idem u drugu zemlju, pa sam onda nisam ni razmišljao da vam ponesem pasoš. Tako da, stvarno mi je tamo uvijek zadovoljstvo da odem i eto, pozdravim sada. Gledamo se tamo veoma to. Ova emisija posebno se gleda u Republici Srpskoj, odnosno u Federaciji, koliko ja znam. Da. Ali u svakom slučaju imam opet nekog pored telefona. Ajde, pustite me nešto da pustim što sam spremio. Vidite, sve ovo o čemu pričamo, imamo neku vrstu, kako mi to zovemo, popularno televizijski pokrivalica, ali ne stižemo jednostavno, ali poštujemo vašu želju da se uključite u ovu priču. Izvolite. Dobar dan, Nešo, pozdrav vama i gospodinu Šapiću. Novi Beograd ne da je najveća opština beogradska, nego i najlepša. Ja sam odrasla na Beogradu i sećam se i bara i Ikarbusa i stare stanice i stare Galenike. Sve se to izmestilo, sve se to planski uradilo. Da, ja mislim da jedini Novi Beograd je planski građen, deo grada. Pre par godina sam bila, ne živim više tamo. Ja sam prosto plakala od sreće u kolima kad sam videla kako to lepo izgleda. Kako je to sređeno i kako se to održava. I svaka čast gospodinu Šapiću na trudu, evo već on je više ove puta, da kažemo, predsednik opština Novi Beograd. A što se tiče slavlja i proslava, verujte, treba tih proslava na trgu, jer imate, evo ja sam jedna od tih, imam dvoje dece, meni bi trebalo jedno 200-300 evra da mi dete ode u neki restoran, ali moja deca će sa zadovoljstvom otići na trg i slušati i možda poslati neku poruku za tu dečicu ili za neke bolesne, ali će uživati bilo ko da svira na bilo kom trgu našeg lepog grada. A oni koji imaju novca za bacanje, oni se žale, oni kukaju, jer lako je njima, oni mogu da uplate bilo gde da odu i na Jahorinu, i na Kopaonik, i na Zlatibor. Zato svaka čast gospodinu Šapiću, normalno i ovima ovamo preko, ajde da kažem, preko mosta u našem Beogradu. I to prvo što je to za nas u decu, mi koji nemamo da damo toliko toj svoj deci za garderobu, za taj izlazak, taj jednu noć, a drugo i za turiste koji dolaze i koji uživaju u našem lepom gradu. Hvala vama puno. Gospodine Šapiću, puno sreće u daljem radu. Prijatno. Hvala. Pa hajde sad malo da ilustrujemo to što ste sve radili ovih dana i na koji način se opština Novi Beograd posvećuje. Evo, rekli smo nekim kategorijama kojima je pomoć preko potrebna. Mislimo na osobe sa invaliditetom ili ometene u razvoju, na decu prevashodno. Ajmo da vidimo kako je to izgledalo. Podela besplatnih paketića, to je jedna reportaža. Broj 13, molim režiju. Opština Novi Beograd je obeležavanje novogodišnjih praznika tradicionalno počela podelom poklon paketića najmlađim Beograđanima. 24. i 25. decembra u hali sportova Ranko Žeravica podeljeno je 12.500 novogodišnjih paketića. Evo, ovo je već sad četvrta godina za redom kad delimo paketiće našim novobeogradskim ališanima. Ovoga puta ih je bilo skoro 12.000, nekde oko 12.000 i atmosfera je lepa i naše je zadovoljstvo još veće kada vidimo da su ljudi zadovoljni, dobro raspoloženi i kad sve prolazi u najboljem mogućem redu. I zadali smo sebi novi zadatak za sledeću godinu, da bude još lepše, uspešnije i da bude još više paketića. Kao i svake godine u hali sportova decu je dočekao Deda Mraz. Bilo je veselo i prijatno, a praznična atmosfera je ostala zabeležena na fotografijama malih Novobeograđana koje su dobili za uspomenu. Vrlo pozitivno i mnogo lepo što je gospodin Šapić se setio jedini da obezbedi za našu decu paketiće i ovako nešto lepu predstavu. Drugi put. Ja ne znam šta je o paketićima, nije ni bitno, ali za nas koji nemamo firme, da nas ovako s ovim paketićima, da se deco slikaju sa Dedom Mrazom, ovo je super. Da, znam, bi prošle godine smo dobijali. Kako vam se čini ovo što opština
Odlično, odlično. Stvarno svaka čast opštini, tako da oduševljeni smo. Prijava za paketiće bila je organizovana od 15. novembra do 15. decembra. Roditelji koji su decu do 12 godina prijavili u servisnom centru opštine Novi Beograd, obradovali su svoju decu novogodišnjim paketićima kojim je obezbedila njihova opština. E pa dobro, sad to su ovo i video izveštaje, ali pretpostavljam da je uživo bilo još lepše. Da, pa to je bukvalno dva dana, iz subotu i nedelju ujutru od 9 sati do uveče 8. Pa zbog toga da bi bila cirkulacija ljudi stalno, da ne bi bilo čekanja, smo se poprilično dobro organizovali, ljudi su dobijali tačno vreme i punkt na svom voucheru gde mogu da podignu paketić. To je već treća, četvrta godina za redom kad mi to radimo i već smo se malo i uigrali i drago nam je što stvarno, mislim, prošlo je preko 20.000 ljudi za dva dana kroz halu sportova i ni najmanji incident se nije desio. Nije bilo nikakvih problema, sve teklo bez nekog zastoja i stvarno sam onako i srećan i ponosan na stanovnike, na moje Novobeograđane, što to i bukvalno evo već godinama svaku manifestaciju ili kad nešto organizujemo, dosta tu ljudi ima i izlete i predstave, nikada nismo imali ni najmanji incident i stvarno sam jako srećan zbog toga, ponosan i to je negde pokazatelj da u stvari, kada se ljudi dobro organizuju, kad se zna neki red, da onda to svi poštuju, da nismo mi baš takvi kako nekad žele da nas predstave. Pa nije, naravno, ali ima uvek malicioznih haco, to je tako, tu živimo u takvoj sredini. Ima onih koji su za i koji guraju, koji vuku, ima onih koji žele da koče. Hajde, uvek pobedimo mi koji su, ja moram sebe tu da takođe svrstam u taj tim. Pa da, to su ljudi od konstruktivne i destruktivne energije. Ja zaista uvek mislim da destrukcija nikom sreću donela nije, tako da. Dobro, ali ovde malo vuče korene iz bazena, želja za pobedom, želja za borbom, za bitkom, ono častom, mislim, ono sportskom. Pa dobro, ne bi bilo... Trenalo se malo na ovaj teren, na suvi teren. Ne bi bilo dobro da je drugačije. A ne bi bilo. Ali oni slike malo čas penzioneri u bazenu, pa dećeš lepše. Od deca, paketići, penzioneri, kažu, pa nama je ovde lepo. To su nam najposećeniji ti termini penzioneri u bazenu. On traje već 5 godina, mislim. To je jedan od najposećenijih programa naša. Oni su srećni. I to je divno. Ajte sada vi, ako ste stišali televizor, to je jedini uslov, izvolite. Dobar dan, pozdravljam vas, vaše gosta obožavam. Neverovatan primer čoveka koji svoju energiju usmerava toliko pozitivno kroz tolike godine za dobrobit svih na koje može i na što može da utiče. Nemam ništa da kažem. Jedan svetao primer srpskim predsednicima opštine ili gradonačelnicama ili kako god. Odakle zovete? Iz Šumadije. To je ono što se često javlja iz Šumadije. Ajde, ali... ja mogu da pogađam? Nemojte. Oću. Nemojte. Nećemo o tome. Sunčan, lep grad iz Šumadije. Ovo nije bitno. Htela bih samo jednu malu ideju za sledeću godinu. Ovu ćemo proslaviti sve sjajno i divno i sve, zato što ja potpuno sam svesna da biti prvi u svemu i nikada ne pogrešiti ni slučajno kao što to radi gospodin vaš gost je neverovatno, ne pohvalno, nego neverovatan primer za sve nas i diže volju i nadu ljudi, da takvih ljudi ima još po Srbiji, samo im treba dati šansu. Ali neću sad o tome, hoću da mu dam jednu ideju za sledeću godinu. Našta nije stigao, nije mogao ili nije imao informaciju da mu skrenem pažnju. Neverovatan broj ljudi, između ostalog i moja prijateljica s Novog Beograda koja stanuje bilo blizu toplane, korisnik je pomoći gerantodomaćice. Neka se napravi neka opštinska komisija i proveri rad tih gerantodomaćica. Moraju da ostanu najmanje 2 sata i pomognu nemoćnima koji žive sami. Ne ostanu ni pola sata, pritom imaju neki odnos sa njima, ako ih prijave, oni neće ni dolaziti. Jako stari ljudi žive u već sopstvenim strahovima zbog svojih bolesti, starosti, samoće i tako dalje. Ne znam, pošto su gerantodomaćice pripadaju Ministarstvu za rad i socijalnu politiku, kakve su ingerencije, ali obići
desetak takvih korisnika na različitim delovima opštine. Ja namerno neću da kažem ime i prezime da ne bi bila sankcionisana. Da to bude jedan od sledećih akcija, ali u sledećoj godini, jer je ovde već počela praznična euforija i tako dalje i tako dalje. Verujte mi, nemam ni jedan razlog lični da ovo kažem i zato mi verujte da je ovo što sam vam rekla istina. Hvala na informaciji. To je samo toliko. Sresti vam svi praznici. Hvala. I neka je srećan ima gospodin vaš gost. Hvala vam puno, gospodin. Prijatno. Hvala, prijatno. Evo odmah da odgovorim. Hvala na informacije, o dobre informacije za tebe i za mene koji ću da obavestim grad Beograd. Nažalost, gerontove domaćice ne obezbeđujemo mi kao opština. To je stvar koja ide sa nivoa grada i dobra informacija ovo, obavestit ćemo ih i mi da ih provjerimo. Mi ne možemo da ih proveravamo jer nemamo apsolutno nikakvu komunikaciju sa njima i kao informacija dobra, vidjet ćemo da obavestimo grad i službu koja se njima bavi da na to obrati pažnju. Kao što na mnoge stvari obraćate pažnju, ajde ovako sada vi, naravno, izvolite. Izvolite. Da, halo. Dobar dan. Gospodine Šapiću, svaka čast za vaše uspehe sportske kao sportista i po tom pitanju vas je zove. Šta se dešava sa ovim u bloku 44, onaj akvacentar što je počet da se radi, da li će to da se završi? I Plivački klub, 11. april, je najbolji klub sada u državi, čujemo da treba da se raspada. Naša deca ovde iz blokova idu i masovno su potpisivali neke peticije i plašimo se da se taj klub ne ugasi. Da li je to istina, da li može nešto tu da se učini? Pozdravljam vas i svaka na čast kao čoveku, kao predsjedniku i pomozite ako može nešto tu da se učini. Ok, što se tiče akvaparka u bloku 44, to je jedna poprilično komplikovana priča. Nema veze s opštinom, ali još kada sam bio na nivou grada kao pomoćnik gradonačelnika, sam to pokušao nešto da pomognem, da rešim, ali je bilo tada praktično nemoguće, zato što zakupac koji je tad sa gradskim građevinskim zemljištem potpisao ugovor da tu pravi akvapark, to je tadašnji investitor, projekat je propao jer je ostao bez sredstava. Zakupnina mu je tekla, on je nije plaćao, nagomila su se značajni dugovi. Stali su radovi tad još 2003. godine. Nakon toga su se oni nagomilali na nekoliko čak, mislim, i miliona eura. Umeđu vremenu mislim da je taj investitor to prodao nekom drugom investitoru, ali je tu sada zatvoren krug između gradskog građevinskog zemljišta, to je grada Beograda i tog novog investitora, gde mora da se reguliše stari dug, a onda nova investicija, pitanje koliko košta. Tako da ne znam kako će ta, iskren da budem, voleo bi, verujte, više nego vi, jer je to na jednom od najlepših mesta na Novom Beogradu se nalazi i to Novobeograđani svi gledaju. I mi smo par puta kao opština, onoliko koliko smo mogli, malo tamo šišali travu i okolo se ono, što se kaže, šunjali i pokušali da to malo sredimo, jer je bilo čak i nebezbedno sa higijenskog aspekta. Ali onda i tu smo imali problem, pošto nemamo pravo da uđemo u parcelu koja je praktično privatna, jer je pod zakupom od privatnog te firme koje. Tako da, eto, nadam se da će se taj problem razrešiti. Kada i kako, ne znam, jer ne zavisi od nas, ali verujem da se u gradu Beogradu time bave. Nekoliko puta smo im pisali upravo i želje, jer niste vi jedini veliki broj Novobeograđana nas za to pita i mene isto to zanima i volao bih da se to više tamo raspetlja, pa šta god da se tamo napravi, samo da se napravi, ali da ne stoji u stanju kako me danas, jer kažem, nehigijensko je, onda se skupljaju raznorazni i tamo i sumnjivi tipovi, svega ima. Tako da, eto, to je informacija. Što se tiče 11. aprila, neće se ugasiti. Ne damo! Ne bojte se, bio je skoro, je bio predsjednik kluba kod mene i mislim da sam pomogao koliko sam mogao. Čuli ste to i to je ta dobra vest. A sad ovako, imam opet nekog politelefona. Ajde, živi bili, zdravi bili i vi nama, samo se vi javljate. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Zovem iz Novog Sada. Kako u Novom Sadu? Je li toplo u Novom Sadu?
Jeste, hvala Bogu, sunce lepo sija, tako da, fino je vreme, fino je vreme. Ajte polako sam, izvolite. Teo bi da zahvalim gospodinu Šapiću zato što smo uspeli da izvučemo jednu devojčicu iz Novog Sada, iz teh nekih bolesti koje je imala, koja je bila u inostranstvu na lečenju. Druga stvar, teo bi da mu predložim, pošto sam inače ratni vojni invalid, teo bi da mu predložim da njegova opština eto bude prva koja bi mogla možda da učestvuje da deci ratnih vojnih invalida i porodicama poginuli koji ne uđu na budžet, a studiraju, da im nekako recimo opština finansira taj deo sredstava. Ajde, saslušat ću do kraja pa ćemo... Puno vam hvala, prijatno. Molim, hvala. Ja samo molim, ajde da pričamo o tome, da puštam malo broj 11, dan osoba sa invaliditetom, koji je obeležen opštini... Nešto je palo, nije strašno. Da. Koji je i tekako obeležen kad je opština Novi Beograd u pitanju. Ali vi to puštite dok mi pričamo. Evo, odgovorit ću. Ja zaista sam uvek poprilično direktan, jer ne volim ljude da stavljam u bilo kakvu zabludu. Iako to nekada možda ne zvuči, nisu ljudi zadovoljni, ali ja mislim da je to ipak poštenije. Nije realno da gradska opština Novi Beograd sa budžetom koji raspolaže da može ovo da priušti sebi o čemu gospodin priča, znači da finansira to. Ako kažem da je budžet naš 0,9% budžeta grada Beograda, da na Novom Beogradu živi skoro petina Beograđana, onda će vam biti jasno kako su raspoređena sredstva i dobar jeste predlog za gradsku upravu danas, ako nas neko sluša, da pokušaju tu da pomognu toj deci, ali mi to ne možemo i ja ne vidim prostora u ovom momentu da možemo da priuštimo finansiranje dece ratnih vojnih invalida koji ne mogu da uđu na budžet ili kako je gospodin rekao. Tako da u ovom momentu mislim da to nije realno što se tiče opštine Novi Beograd. Dobro, ali kada pričamo o budžetu, ili možemo? Možemo. A zašto je to tako? Bila je peticija, tako? Pričali smo prošli put o inicijativi građana da se to promeni. Pa nema, tu se neće ništa promeniti dok se ne promeni zakon i statut grada Beograda. Ali znate kako, to je jednostavno i prosto. Kad god je neka politička partija u opoziciji, ona teži decentralizaciji i želji da se novac koji se skuplja sa nivoa države pa onda grada i opština decentralizuje i da se spusti što niže na više nivoa onog momenta kada dođu na vlast, više im se to ne isplati. To je scenarij koji se ponavlja iz 25 godina u Srbiji. Svaka vlast od uvođenja višestranačja 90. godine u Jugoslaviji tada pa Srbiji je radila sve veću i veću centralizaciju. Centralizacija se nastavlja i ja to nemam problem da kažem jednaka ili još veća kakva je bila ranije. Tako da budžeti gradskih opština, ako svih 17 opština u budžetu grada participiraju, ne znam, oko 10%, ali paralelno imate, ja sam skoro radio, dobio sam analizu lokalnih samouprava, to jest kako se u razvijenim evropskim zemljama raspoređuju budžeti. Daću vam sad ovakvu informaciju. U Evropskoj uniji, otprilike je to negde između 25 i 30% od ukupnog budžeta čitave države koliko ide na lokalne samouprave. U Srbiji je to danas 11%, pre par godina je bilo 16 ili 17%, zajedno sa pokrajinom Vojvodinom. A u Skandinaviji je to i do 50%. Eto, to su vam, ja mislim, dovoljni podaci kako u razvijenim zemljama. U Hrvatskoj je 25%, kod nas je 11%. E sada, ako vi želite da date priliku ljudima raznoraznim koji žele možda nešto da učine za svoj kraj, za svoju opštinu, za svoj grad, ali im ne date budžet, ne date im ingerenciju, ne date im nadležnost, nego sve centralizujemo, onda je to jako teško da mogu da se reše svi problemi. Ja mislim da, znate kako, postoje neke, ok, nećemo pričamo o Švajcarskoj koja je to što jeste, ali postoje neke mesne zajednice u Švajcarskoj koje imaju budžete veće nego ozbiljni gradovi u Srbiji. Zato što je takav zakon napravljen i oni odlučuju zaista o tome gde će njihov novac da bude raspoređen zato što oni tu žive. To kod nas je, još uvijek smo daleko od toga i kad će se to promeniti? Pa neće se promeniti dok ne bude bilo političke volje za tim. U ovom momentu očigledno ne. Dobro. Ajmo još malo pričamo o deci. Može. I bezbednosti deci. Uveli ste kamere u 55 obrazovnih objekata. Prošle godine. Prošle godine, da. Ove godine. Pa se nastavlja taj trend? Ne. Više nema gde? Uveli smo sve sada. Normalno da ima gde da ih bude više. Vidim da su počeli i druge opštine. Juče sam gledao prilog, mislim, sa Palilule.
su povezani sa policijskom stanicom i mislim da sam čak video najavu Ministarstva policije da im je ideja da na nivou čitave Srbije to urade. Počeši od Beograda preko svih drugih opština. Direktna veza s policijom. To bi bilo sjajno. Što se tiče opštine, mi smo među prvima uradili, napravili smo naš komandno-bezbednostni centar u aprilu. Povezali smo svih 20 osnovnih škola i 35 vrtića. Mi to nadgledamo 12 sati dnevno i toku noći snimamo. I sama ta činjenica postoji video nadzor na ulazima, pričamo sad, ulazimo u dvorište, ne unutra. Negde imamo 2-3 kamere, negde ih ima više. U svakom slučaju pokriven je taj ulaz i pokriveno je dvorište. Normalno da i tu uvek ima nekih problemčića pa se to kvari, ali mi to pokušavamo nekako da servisiramo i mislim da od tog momenta drugo imaju velike obaveštenja na tim objektima da su objekti pod video nadzorom. Mislim da smo tu poprilično sa tog preventivnog aspekta uticali prvo da se noću tu ne skupljaju sumljivi likovi kakvi su se skupljali i drugo da ako negde dete treba i mora da bude bezbedno, to je u školskom dvorištu i tamo gde provodi najviše vremena. Tako da mislim da smo možda dali dobar primer i dobar pravac za razmišljanje i ja se nadam da će grad Beograd, ministarstvo unutrašnjih poslova koje vidim da na tome nešto radi, nastaviti u tom pravcu jer mislim da je bezbednost u današnje vreme je postala veoma važna. Tačno tako. Ajde, vi samo sam trebaš, ajde, samo sačekajte, a jedino ako zovete iz Australije, ali kabinet građana, to je nešto što je vrlo karakteristično. Smo otvorili ove godine u septembru. Tačno. Pa to je jedna prostorija, zato što sam shvatio da ljudi kad uđu u opštinu, se po onih hodnicima prolaze, više ne znaju gde idu, po kojim kancelarijama, onda ih bacaju i ti opštinski službenici u raznorazne, pa ajde vama, ajde tamo i... Srušili smo 3-4 kancelarije, napravili smo veliki kabinet građana gde sam insistirao da na jednom mestu budu sve opštinske službe. Znači, građanin kad dođe ima dva mesta gde može da ide na šalter i može da ide u kabinet građana. U kabinetu građana su 11 naših službi, sede 100 za stolom, čovjek dolazi na jednom mestu, rešava svoje probleme, a na kraju krajeva ja mogu da imam uvid kako se zaposleni odnose prema građanima, da li ih poštuju, da li im daju informacije koje su neophodne i ljudi su poprilično zadovoljni, ja mislim, njima. Pa da nisu zadovoljni, ne bi Aleksandar Šapić ponovo bio predsednik opštine Novi Beograd. Pa to je neko merilo. Papir je olovka i onda se sve tu reši na jedan civilizovan i pametan način. Ajde sada vi. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za televiziju Naša i pozdrav za najboljeg predsednika opštine. Ja kao 26-godišnjak sam ponosan našim predsednikom i kako naša opština funkcioniše. Ja mu želim sve najbolje u novoj godini. Hvala. Hvala takođe. Nećete vi za doček? Hoćete vi na Vladu Georgijeva? Šta kažete? Hoćete vi na Vladu Georgijeva na doček? Neću, hvala. Neću. Ja neću biti u zemlji, tako da to prepuštam nekom drugom. Ali da ste tu, ne bi bio problem, jel? Ne bi bio problem, naravno. E sad šta je ovo važno? Hvala vam puno što ste se javili. Pa evo, možda je neko mogao da kaže, to su neki ljudi koji su se javljali, penzioneri i tako dalje, invalidi. Ne, a sad se javio jedan dečko od 26 godina. Kako sada to ostavlja utisak na jednog predsjednika opštine Aleksandra Šapića? Kako sad ti to vidiš? Podrška u svakom smislu, apsolutna podrška, ako to tako može da se kaže. Znate šta, posao kojim se ja bavim je poprilično onako apstraktan i nekada... U sportu je to jednostavnije. Imate utakmicu, date go, izleti to na semaforu i odmah znate na čemu ste. Ovde je potrebno nekad vremena i jednostavno upornosti da dođete do toga da ljudi zaista vide sve to što radite, što planirate. Nekad neke stvari ne mogu odmah ni da se vide. To je sad taj deo koji mi je vjerojatno, zahvaljujući sportu, sportskoj karijeri i tom mom karakteru, kakav je, zaista sam imao i bio sam strpljiv poprilično i neke stvari koje sam znao da treba da prođe vreme da bi ljudi videli i prepoznali i da bi na kraju krajeva osetili benefite nekog rada. Ali ono što je najvažnije, i to sam isto iz sporta naučio, da ne postoji juče, postoji samo danas i sutra. I iz prošlosti izvlačim neke pouke, zaključke, dobre i loše stvari koje su bile, ali zaista ne želim puno se bavim onim što je urađeno ili što nije urađeno, nego onim što mogu da uradim i što me čeka. Tako da, tako sam prilazio i sportu, tako prilazim i poslom koji se danas bavim. I drago mi je što sam došao danas u situaciju, zaista zavisim poprilično od sebe, jer sam se upoznao sa raznoraznim stvarima u ovom svetu,
posljednjih 7 godina i jednostavno nisam bio spreman na neke kompromise, na neke stvari, nisam spreman i danas. I radit ću ovo na način koji ja mislim da je ispravno, a da li će ljudi to prepoznati kad prepoznaju, drago mi je, ali ako ne prepoznaju na taj način, ja nisam spreman da primenim raznorazne metode koje me mnogi savjetuju zato što je to suprotno mom ljudskom i životnom uverenju. Sada će da dođu i da protutnje ovi novogodišnji praznici. Ja bih sada voleo samo da pogledamo taj plakat. Strašno mi je to važno, baš sam se potrudio da ga namestim ovako kako će da bude. Pogledajte, to je plakat, samo da ga ja nađem ovde, broj 12. Broj 12 je plakat, a onda ćemo zamoliti Acu Šapića da nam malo još ovako pojasni oko tog koncerta, kako će se to događati. Evo, to je plakat. Fini slogan, dočekajmo Beogradsku novu godinu. Da. I šta tu piše sve? Ti plakati su nešto što sam... Mi smo to počeli radimo pre 4-5 godina i krenuli smo da ih kačimo po ulazima na Novom Beogradu kao način na koji ćemo obavestiti naše Novobeograđane o raznoraznim stvarima, to je benefitima koje oni imaju kao stanovnici opštine Novi Beograd, jer nismo imali jednostavno drugi način da ih obavestimo i na početku se to skidalo jer prvo i nisu ni verovali da to tu što piše da je to zaista istinito, ali danas taj plakat zaista ostaje na mnogim ulazima. Oni znaju da to što se zakači ispred opštine da je to zaista tako. I eto, to je neki novi način komunikacije gde mi praktično trudimo se da idemo u susret građanima i da jednostavno sve stvari koje činimo za njih ih na vreme i blagovremeno obavestimo, kao što su eto sad bili ovi paketići ili kao što su neke stvari, da jednostavno pokušamo da im damo na vreme do znanja sve prednosti koje oni mogu da iskoriste, jer se uvek desi da neko ne sazna i onda smo računali ako stavimo na ulaz, taj neko tu mora da prođe kad je kući. Proći će nova godina, doći će ta 2017, a ona 2018. punoletna, tek stiže tamo za godinu ili nešto. Ali šta stanovnici Novog Beograda, ukratko u nekih minuta, ako može da se spakuje, mogu da očekuju od tih nekih, hajde da kažemo, kapitalnih investicija? Ne bih ja sada nešto posebno nabrajao. Mogu da očekuju da ćemo se mi truditi najviše što možemo da nastavimo da radimo kako smo radili do sada, shodno okolnostima na koje uvek ne možete nekad do kraja da utičete. Novi Beograd će se razvijati i sa Aleksandrom Šapićem i bez njega. I kogod kaže, a slušao sam neke moje prethodnike, kažu mi smo razvijali Novi Beograd kad smo ga mi... To je nefer. Novi Beograd bi bio ovo što jeste i bez mene. Kao što je rekla ova jedna gledateljka, neki mnogo pametni i vidoviti ljudi kada su ga projektovali krajem 50. godina su isprojektovali Novi Beograd kao jednu modern grad, urbanistički urađen je on najbolje u svetu, to urbanisti kažu, nisam to ja izmislio, on će da se razvija bez obzira ko bude bio na čelu opštine. Ja se nadam, ukoliko bude mogao da dam svoj mali doprinos, bit ću srećan i ponosan, ali zaista Novi Beograd je najbolji, najuređeniji i dugo će, siguran sam, biti lokomotiva ne samo Beograda, nego čitave Srbije sa mnom ili bez mene, tu nema dilema nikako. To je bilo to za danas. Ja se nadam da ćemo se družiti odmah posle nove godine da ponovo pričamo, jer ovo su naši gledalci, Novobeograđani su ovo zaslužili. Dakle, ovo je bio svojevrstan, poseban u stvari intervju sa Aleksandrom Šapićem u oči 2017. godine. Hvala vam na tome. A vama šta da kažem? Pa eto, čuli ste. Pravac Novi Beograd za novu godinu ili neke druge destinacije. U svakom slučaju, Beograd jeste svetska metropola i bit će.